Hroničan umor. Zamislite da pokušavate da se uhvatite za kazaljke ogromnog sata samo da bi vam one iskliznule iz ruku dok se tope. Ovo je metafora za uzaludan pokušaj da se povrati kontrola nad sopstvenim vremenom i energijom. Dobrodošli na Večnu mladost. U moru svakodnevne užurbanosti postoji tiha oluja koja se zove hroničan umor. To nije stvar izbora, to je borba koju vodi naše telo. Znate onaj osjećaj kad vam ni 10 sati sna nije dovoljno. To nije lenjost, to je tihi krik vašeg bića. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju i strukturizaciji lične svesti radi postizanja potpunih ciljeva ili, kako mi kažemo, ciljeva 100%. Najpre da vam kažem za novo, ovo je praksa koju su svi jako dugo čekali i ukoliko želite da upravljate sa grupom svako veče, da rešavate brže svoje probleme, da postižete svoje ciljeve brže, priključite se svakodnevnoj praksi u 21 sat ranim danima, vikend je slobodan. Praksa traje 30 minuta i još 30 minuta ide razmena iskustava povodom upravljanja. Tu radimo i za pojedince, to je za vas lično i za vaše članove porodice. Podrška je jako važna, dakle radimo preko Vibera ili Vibera kako vam je lakše. Uplata za 3 meseca je 100 eura, znači to vam je dnevno 1,1 euro. Ili možete plaćati mesečno po 50 eura, svakog meseca po 50 i možete se uključiti i isključiti kada god hoćete. Dakle, promenite svoju svest brže, jer ono što imate u svojoj svesti, to imate u svojoj realnosti i svom telu. Kako će izgledati ova praksa? To je redovna praksa i moji snimljeni materijali samo za vas. Pitajte ono što vam nije jasno, odgovore ćete dobiti ili ću snimiti Zoom ili ću vam dati PPT materijal ili ću vam snimiti audio. U svakom slučaju imat ćete moju podršku čim vidim da nešto fali grupi, nešto više, da nešto ne razumete, da ste se negde zaglavili. Tu sam da pomognem i snimat ću samo za vas i za vašu grupu ono što je vama potrebno. Ova praksa je osnovana da bi bila trajna. Moja namera je takva, znači da pomogne svima i da možete tu biti duži vremenski rok. To je moja namera. Kako će ovo zaživeti, vidjet ćemo, jer potrebno je da nas bude dosta da bismo mogli da platimo i trenere i sve ostalo što je potrebno da bi se ovo moglo održati na trajnom nivou i da vi znate da ste podržani, da imate podršku zajednice. Ono što smo vidjeli u nekom prethodnom periodu, to je kada ljudi prođu silne obuke i kada imaju velike rezultate dok su na obuci, posle toga se osjećaju nekako izolovane i usamljeno i kažu da nemaju tu snagu kao što imaju kada radi grupa. I to jeste tačno, jer grupa zaista može da učini čuda i čini čuda, ali je bitno da se opredelite recimo za ovaj vid vaše trajne obuke i da uživate u ovom procesu. Prosto ćete svaki dan dobijati sve veća i veća znanja, sve veće uvide, bolji kontakt sa dušom, bolji kontakt sa Bogom i onda se sve struktura brže, bolesti nestaju, a željeni događaji nastaju. Dakle, to je cilj. Prijave idu na +381 607 252 929 i startujemo 1. aprila 2024. Dakle, danas radimo temu iz učenja doktora Grabovoja, hroničan umor i pospanost ili astenija. U čemu je ovde stvar? Pa evo, mnogo ljudi mi pišu i kažu osjećaju hroničan umor, ne znam šta da rade. Ja sam im davala one brojčane nizove za povećanje nivoa energije. Znate, već imamo i onu tehnologiju kada zamišljate broj 4 u svojim grudima u zlatnoj boji, ostajete u tom stanju da razumete kako broj 4 dejstvuje na vas, a on istovremeno čini da se poveća nivo energije u vašem telu.
Međutim, tragala sam za ovim hroničnim umorom i kako bih mogla bolje da vam pomognem i da vam dam baš te brojčane nizove. Dakle, našla sam brojčane nizove i oni su dati u knjizi Brojevi za psihološko normiranje, broj 1. Mi možemo raditi, u sljedećem klipu ćemo raditi umor očiju. Ovo sada radimo za celokupno telo, a umor očiju je nešto drugo i daćemo jedan deo i za one koji imaju taj problem da mogu sebe da iscele. Moje ime je Svetlana Novak i krećemo sada. Hroničan umor ili astenija nije samo osjećaj koji prethodi prehladi ili posljedica jedne loše noći. To je kao neki stalni saputnik koji menja način na koji doživljavamo svet oko sebe. Neke jednostavne aktivnosti, poput ustajanja iz kreveta, pripreme obroka ili čak praćenja razgovora, postaju poduhvati koji iziskuju svu našu energiju. Ajde ja da vam kažem šta se meni dešavalo. Ja recimo ustanem, jer sam pre spavala samo po 2 sata i zaista sam upala u fazu hroničnog umora, gde sam jednostavno kao brojala u sebi šta treba da uradim. I sad idem i brojim. Treba da idem u kupatilo, treba da stavim mašinu u mašinu veš, a veš da izvadim iz mašine za sušenje, da ga poslažem. I ja to sad izbrojim 20 aktivnosti koje treba da uradim, znači čim ustanem i odmah mi se nešto neće. I kažem, jau, ali je to puno posla, pa to me baš smara. A onda posle toga znam koje imam redovne obaveze. Znači redovna vežba fizička, nabavka i sve ostalo što ide, tuširanje i redno. I onda ja tu prebrojim da ja već imam 30-40 stvari koje treba da uradim, a to nikad pre nisam brojala. I onda sam shvatila da taj hronični umor je počeo već i da utiče na moju psihu, jer šta imam ja da prebrajam koliko imam stvari da uradim tokom dana? Uradiš to kao što sam pre radila, ili imaš 100 stvari da uradiš ujutru, radi tih 100 stvari i kreni u poslovni dan. Mislim za one koji rade, ja radim. Tako da sam shvatila da hroničan umor zaista počinje da menja i dinamiku vašeg tela i dinamiku razmišljanja. Ali ja sam to odmah prekinula. Čim sam videla da tako ne ide, neću da prebrojavam šta treba ujutru da uradim, nego da se pozabavim sobom, a to znači da promenim način ishrane, da promenim način odmaranja. Dakle, pre 12 da se ide u krevet, da se spava bar 7 sati, a ne 2 sata što sam ja radila već celu deceniju, da bih dovela sebe u normu jer sam počela da gubim san. Sve ovo ostalo meni nije bilo bitno, ali kada legnem i ta 2 sata ja nisam mogla da zaspim. Znači, hroničan umor je bukvalno svaku poru mog tela zauzeo, ali mi je bilo jasno da moram jesti na vreme, znači na 4 sata, piti puno vode, nisam pila ni litar dnevno, znači piti bar 2 litre vode dnevno, redovan san pre 12 ići u krevet, redovna vežba i redovna šetnja. I meni je sam umor nestao bukvalno za 7 dana. Ali preduzela sam i druge stvari. Koristila brojčane nizove najpre, pomolila se Tvorcu da mi pomogne u toj novoj rutini, da steknem te nove navike, jer znate šta, ako neko ceo život radi noću, sad odjednom da ga prebacite da radi u dnevnom ritmu, to je jako teško. Jer ja i kad sam radila u firmi u dnevnom ritmu, ja sam opet noću do neko doba učila, uvek sam nešto učila i tako uvek sam malte ne ujutro išla u krevet. Znači, to nije dobro. Sad neko ima hronični umor zbog nekih drugih razloga, ja vam pričam moje lično iskustvo šta se kod mene desilo i evo sada je već 2 meseca kako sam stekla, da kažem, te neke nove navike i moje telo se u potpunosti oporavilo, nemam više ujutru kad ustanem da prebrojavam šta treba da uradim. To uradim, brzo sam kao metak uvek bila i sad sam, znači brzo to sve odradim i idem u svoj poslovni dan. Pa sad šta ću od posla da radim?
ili šta neću, to već biram sama, ali nemam umora. Imam tu jednu jaku, visoku energiju na dovoljno visokom nivou, kako ja kažem, da mogu da uradim sve. Jer nama svima treba taj dovoljno visoke nivo energije da se osjećamo zdravo, zadovoljno, ispunjeno. Jer znate šta, mi idemo ka tome da se podmlađujemo i da imamo nivo energije kao kad smo bili vitalni i mladi sa 20 godina. I mi ćemo to sigurno postići jednog dana kako budemo upravljali sa tehnologijama večne mladosti. Ali i sami znamo kakva je kolektivna svest i koliko to sve pritiska. Pazite, ja danas gledam recimo žene od 35-40 godina ne mogu da potrče za decom. Ne zbog kilaže, nego zbog tromosti, zbog umora, zbog tog hroničnog umora. A recimo ja nemam nikakav problem da trčim kako god hoćete. I u štiklama i u patikama, dakle baš mogu dosta da trčim. Dakle, to je, kako vam kažem, jedna briga o telu. Koliko god pre nisam vodila računa o telu i govorila sam to je prirodno, to će se sve samo regulisati, pa da vidite neće. Znači, nema brze hrane, nema izlaska po restoranima i tako dalje, nego svako jutro lepo stavimo onoga krčka, ono sporo kuvanje i hrana se kuva 6 sati i to kad se posle uzme da se jede, to je perfektno. Znači, sve se može odraditi u kratkom roku i ne biti pored šporeta, ne znam ti, kuvati satima. U taj krčko se stavi bukvalno sve što hoćete i začine, sve stavite, poklopite i jedete za 4 sata, 6 sati, zavisno kako podesite tajmer, da li hoćete na baš ono sporo kuvanje 8 sati ili hoćete da bude brže, pa je to 2 sata ili 4 sata. Ja volim to kad ide na 6 do 8 sati, jer hrana bude perfektna i ne morate uopšte da stavljate ulje, a kažu ako ne stavljamo ulje u jelo, tako kažu neki proračuni koje sam čitala, da mi za godinu dana samo preko ulja uštedimo određenu sumu novca i minimum 5 kilograma manje. Dakle, taj krčko se isplati. Ja sam uzela od neke španske firme Fagor i nisam htela da kupujem kineske, niti ovi koji imaju proizvodnju u Kini, nego sam htela da kupim od dobrog proizvođača iz Evropske unije, da platim skuplje, ali nije to nešto mnogo skuplje da znate, i da platim skuplje, ali da znam da mogu da izađem iz kuće bezbedno i da ostavim uređaj da će on raditi bezbedno. I to je zaista tako, ili možete noću da stavite hranu, ujutru već imate obroke, a isto tako kada završi sa kuvanjem, krčko još 8 sati drži tu temperaturu visoku. Dakle, niste vi sada u obavezi da, ne znam, trošite silno vreme na pripremu hrane, sve može jednostavno i sve može brzo, a da se hranite izuzetno kvalitetno. Znači, prosto to je jedna promjena životnog stila, saznate šta ima novo na tržištu, pitate prijatelje. Ja često pitam svoje prijateljice koje su izvrsne u kuhinji, koje obožavaju da kuvaju, pitam šta ima novo, recite mi. Imam drugu prijateljicu koja samo kupuje ta sredstva za higijenu, ne znam ti, usisivače ovakve, onakve. Ja sve što sam saznala sam od nje i kupila isto to što je kupila ona. Ja verujem da i vi imate slične prijatelje koji imaju pasiju za jednom vrstom nečega, kao što oni mene pitaju koje knjige da čitaju, na koje duhovne seminare da idu, znači za to sam ekspert i to ću im uvek preporučiti i to će uvek biti 100% pogodak. Tako će oni meni preporučiti ono što oni znaju, a na kraju ako nemate takve poznanike i prijatelje, slobodno ukucajte na internet, imate raznorazne forume, Benchmark, ANRS i mnogo drugih foruma gde ćete vidjeti da masa ljudi daje iskustva o svojim životnim navikama, o kupovini najnovijih aparata za koje nisam, verujte, ni znala da postoje. Dakle, jednostavno me nije ta oblast zanimala, ali kada idete
čujete nešto od nekoga, onda pretražujete i onda ako imam preporuku gde mi žena kaže koja je u našim grupama, nemoj kupovati ništa drugo od krčka, uzmi Fagor. Ja nisam htjela ni da uzem krčka, šta je da ga kupujem kad imam tu Ceptera, imam onaj Thermomix od 1200 eura, znači nema šta od aparature, nemam. Hladno ceđenje sokova, najskuplju aparaturu imam, šta imam sad da kupujem još krčka, šta će mi to? I onda mi je žena lepo objasnila čemu to služi i koliko to štedi vreme. I onda sam ja razmišljala par dana da li to meni stvarno treba. Pa treba mi. Jer ja sve što kuvam, kuvam sa ljubavlju i to bude sve super ukusno. A plus i sam aparat pravi ekstremno ukusnu hranu. I naravno kad vi tu sada uložite večni život, večnu ljubav, sreću, jednostavno do tog spremate. Kažete ja ulažem u tu hranu sve božansko. I ova hrana će mene da leči. A svu hranu koju sam upotrebila daje mi impuls da se večno razvija. I volite, znači, i tu biljku ako jedete meso, i tu životinju čiju meso jedete, bukvalno sve. I onda je to sve kao jedna celina. A povodom toga da je sve jedna celina, ja sam spremila tu obuku Hajrukulus koja ide besplatno za neke obuke koje sam dala, to sam dala kao dar i ta knjiga je izvanredna, ona je pisana kao bajka, ali ljudi ne razumeju. I tu je sve naznačeno. Zašto sve je sadržano jedno u drugom? Bukvalno sve je sadržano jedno u drugom, tako da i te namirnice koje jedemo, one i tekako mogu večno da žive, večno da stvaraju naše večno zdrave ćelije, da se taj beskonačni ciklus nastavi do promene svesti čoveka, kada čovjek više neće uzimati ni biljke, ni životinsko meso za ishranu, ali o tom potom. Dakle, uzroci astenije ili hroničnog umora mogu biti brojni, od psiholoških faktora kao što su stres i anksioznost do fizičkih kao što su hronične bolesti ili neravnoteža u ishrani. Vidite, hronični umor može biti od hroničnih bolesti, neravnoteže u ishrani. Lečenje astenije često se svodi na promene životnog stila, zbog toga sam vam ispričala moj put i kako sam ja to završila, poput redovnog vežbanja, poboljšanja ishrane i postizanja boljeg kvaliteta sna. Hroničan umor nije izbor, ali izbor imamo u tome kako ćemo mu pristupiti i kako ćemo podržati one koji se sa njim suočavaju. Inače, da vam kažem da bilo šta što hoćete u svom životu da poboljšate, mi radimo naravno sa informacionog polja, radimo duhovno na sebi, ali naša svest nije strukturirana da mi rezultate dobijamo odmah. Nego nam treba mesec, dva, tri, a nama treba rezultat odmah. I sad ja sam kupila neku farbu za kosu, samo da mi ispričam šta se desilo i meni kosa počela da opada nenormalno. Nisam se ja tu odmah dovela u pamet, nisam shvatila šta je u pitanju. I ja kažem frizerki, reko, nenormalno mi opada kosa, pa čini mi se po 1000 dlaka dnevno. Ona kaže meni, ja svima opadam. Reko, pusti to što svima opada, mene to ne zanima u životu. Šta može da bude uzrok? Kaže, može da bude uzrok da je istekao rok za farbu. Pa reko, ja uvek gledam taj rok na farbi za kosu, reko, čudo. Kaže, dešava se i žene kukaju da im opada kosa zbog toga. Dobro, ja dođem kući i izlepim one brojčane nizove protiv opadanja kose, radila sam koncentraciju i dobijem samo da treba da gledam rešenja, ali rešenja sa kanom. I krenem ja da gledam, nađem tu jednu ženu koja je mnogo fina i koja se bavi samo kosom iz Bosne. Nije mi to bilo dovoljno, nego odem na indijske sajtove da vidim kako Indijke neguju kosu i tamo sve saznam. I to što sam od njih naučila, naravno ja sam te klipove gledala mesec dana, dan i noć. I onda sam shvatila, gledala sam i neke klipove od nekih Marokanki, ali one nikako da pokažu kosu, nego su pod onim velovima, zarovima, znači ne mogu da je verujem. Mogu da verujem Indijkama kad vidim njihove guste kose, da je to to.
I tu sam naučila kako se kosa oporavlja bukvalno za jako kratko vreme. Čim sam krenula da radim to po njihovom, već posle prvog pranja kose i prvog kaniranja, ali na njihov način, meni je kosa prestala da opada, a za par meseci mi se vratila gustina i bujnost kose koju sam imala. Tako da možda ću jedan klip i o tome snimiti. Jednostavno vam kažem da uložite sebe u istraživanje teme koja je vama potrebna. Ako je to opadanje kose, uložite mesec dana da sve spoznate. Ako ne govorite engleski jezik, zamolite nekoga ko zna engleski da vam pomogne. Da možete da spoznate šta je vama potrebno. I onda, kao što imamo ovde negu duše, duha, svesti i tela, pobrinite se da saznate šta je u kolektivnoj svesti ono što može odmah da vam pomogne. A vi ćete i dalje upravljati sa brojčanim nizovima. Iako biste onako izašli iz problema za godinu dana, vi ćete sa brojčanim nizovima izaći iz problema za bukvalno 7 dana. Ali pre toga treba da se uloži veliko vreme u istraživanje određene teme. Tako isto istražite i ovu temu hroničnog umora. Znači imate puno toga na internetu, imate onu knjigu, sećam se, kako se ona zove, medicinski medijum. Imate tamo šta od suplemenata treba da se uzima, ali ono je sve, znate, sve dugo. Treba da se uzima nešto 6 meseci, nešto godinu dana, ali se izlazi i tim putem iz hroničnog umora. Znači imate vi puno načina kako možete izaći iz pojedinih stresnih situacija koje su se odrazile loše na telo. Ja nisam tip koja mogu da čekam na rezultat godinu dana. Odmah da vam kažem, meni je to dugo, ja sam po prirodi brza, energična, hoću brze rezultate, koliko treba da radim, radit ću, upravljat ću, posvetit ću se tome, ali da čekam rezultate godinu dana stvarno ne mogu. Što se tiče zdravlja i što se tiče svega drugoga, pre sam za to da upravljam po 8 sati dnevno, 3-4 dana i da rešim problem, nego da se razločim godinu dana da upravljam 3 minuta ujutru. Mislim, to mi ništa ne znači. Znači mi samo da koncentracija moje svesti bude brža od brzine razvoja onoga što ne želim. Zašto oni koji imaju kancer moraju da upravljaju preko 8 sati dnevno i plus da uče preko toga? Zato što je brzina njihove misli, brzina njihove svesti koja treba da nadvlada bolest je manja od brzine razvoja bolesti. Znači, brzina razvoja bolesti je daleko snažnija i galopirajuća. I onda kad kažete nekom da treba da upravlja 8 sati, on kaže, pa znaš, gledao sam klipove. Pa ko ti je rekao da gledaš klipove? Znači, trebaš da radiš koncentraciju, a klipove gledaj posle tih 8 sati. Pa znaš, ne mogu, radim. Pa ne, ti nećeš da radiš. Imaš 4. fazu kancera, znači ti ne možeš i da radiš dok si radio si je, sad to ostavljaš i posvećuješ se sebi. Radiš na sebi da oporaviš svoje telo, da se isceliš i onda ćeš se opet vratiti biznisu. I mene žene kažu, ali ja ne mogu tako. Pa šta je da ti radim? Mislim, to je tvoj slobodan izbor. Jer ti kad napraviš mesto u svom životu i ne misliš, kažeš, ja ne mogu zbog para, treba mi prihod, obratiš se Bogu i Bog ti napravi i prostor, i pare, i vreme, samo je pitanje da li ti to hoćeš. Ništa drugo. Sve ostalo će se namestiti, jer Bog je taj koji nam u svemu pomaže. Astenija, znači s knjige Brojevi za psihološko normiranje 1, imate brojčani niz 4, 5, 6, 8, 9, 1, 0, 1, 2, 1, 3, 9. I vidite gde pravim ovde pauzu u govoru, tu je razmak. I tu gde je razmak, tu ćete vidjeti sebe i ceo svet, jer uvek radimo za polje makrospasenja, da su svi energični, ushićeni životom, veliki stvaraoci. Nema govora o umoru bilo kakvom, niti o hroničnom umoru. Tu tako zamislite sebe i ceo svet, na svakom ovom razmaku. I evo vidite ovde, desno gore sam stavila Hanzaplast. Na Hanzaplast napišite ovaj brojčani niz, zalepite na telo, na više mesta.
Najlakše je da zalepite na doručje i onda tokom dana se setite više puta da radite tehnologiju. Ne morate znati ceo brojčani niz. Dovoljno je da znate prve 3 cifre. Prve 3 cifre su lake, 4, 5, 6. Znači, kao da govorite 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, 4, 5, 6. A onda imate razmak, tu bi verovatno bila sedmica, pa 8, 9. Pa opet ide iz početka 1, 0. Nađite način kako ćete da pamtite brojeve. Ja brojeve pamtim fantastično, zato što sam bila na tim nekim seminarima davno za brzo pamćenje i naučila sam te tehnike kako se brzo pamti i bila sam na tim nekim seminarima davno, tek kad su bili uvedeni, kad se prvi put sa tim krenulo po Buzanovim metodama brzo čitanje. I kad vi naučite brzo da čitate, čitate jednu knjigu dnevno, odnosno čitate 200-300 strana po satu sa 95% razumevanja, a kad se čita običnim tempom 40 do 80 strana, onda imate samo 45% upamćenog. Dakle, mnogo je bolje da se nauči brzo čitanje, pa da se čita sa velikom efektivnošću, da vi 95% teksta upamtite. Zato se mogu knjige čitati brzo. Mene pita skoro jedna gospođa, kaže, pa rekli ste kupili 40 knjiga, a da ste pročitali 20. Da, ja sam pročitala 20 knjiga za 20 dana pored svog posla, ali sad sam na nekim opet poslovnim obukama i ne mogu, sada sam napravila pauzu pa ću ti 20 pročitati, ali sam već danas uzela od Vulkana i Harmonije sledećih 10 knjiga. Jer mene samo interesuju te knjige iz popularne psihologije, a poslovna psihologija me baš i ne zanima, ali ono što su preveli, to mi je sve bez zezurija. Zato što od toga znam mnogo više, pa mi to nije zanimljivo. Ali mi je zanimljiva ta popularna psihologija da vidim dokle je dobacila kolektivna svest. Tako da možete sebe unaprediti u svakom polju. To brzo čitanje je veština, ali se i ona gubi. Ako ne vežbate, gubi se, ali vi, pošto znate kako da se ubrzate, vi ćete se opet ubrzati za par dana. To vam je isto i za koncentraciju. Radite koncentraciju, pa onda možete da uradite i sat, i 2, i 3, pa ako ne radite 2 meseca, vi ste izgubili tu veštinu. I onda ćete opet da radite par dana, ali znate kako ćete je povratiti. Isto tako, ako niste šetali dugo, kako ćete sada da idete brzo? Evo, recimo, žene, brzi hod 6 km po satu. Teško. Ne možeš ni 4 km da pređeš. Treba ti nekoliko dana da opet tu veštinu uspostaviš, ako si je nekad imao, zato što telo pamti sve. Dakle, šta kaže Grabovoi, šta je astenija u ovoj knjizi? On kaže to je neuropsihička slabost koja se manifestuje povećanim umorom i iscrpljenošću, smanjenim pragom opažanja, ekstremnom nestabilnošću raspoloženja i poremećenim snom. Kao rezultat toga nastaju razne bolesti, produžena negativna iskustva i sukobi. Ili konflikti u porodici, konflikti na poslu, čovjek je stalno nervozan. I po 2 definisanje karakterne osobine. Astenična grupa uključuje 2 varijante, astenike i psihastenike ili psihasteniju. Opšte svojstvo je povećana osetljivost i brza iscrpljenost. Oni su uzbudljivi i iscrpljivi u neuropsihičkom smislu. Dakle, koristite ovaj brojčani niz. Kao što sam rekla, ceo dan možete da držite 4, 5, 6, ali znate da je to za hroničan umor, pospanost i zato što vam se ne dopada kako vam se telo reaguje trenutno, a vi osjećate da ste umorni, non stop. Pa spavate 10 sati pa ste opet umorni, pa spavate popodne još 2 sata pa ste opet umorni, pa su vam ceo dan oči na pola koplja, što mi kažemo, ne možete oči da otvorite. Pa neko kaže, znaš, imam nizak nivo gvožđa, to je zbog toga. Ma, pusti ti nizak nivo gvožđa, ćeš ti lako sa brojčanim nizom za gvožđe to da središ. Ali kako ćeš da središ ostalo celo telo koje pati od umora? Ako misliš da je gvožđe, gvožđe se vrlo lako vraća u organizam. Radite koncentracije, zalepite na telo brojčani niz za gvožđe i vi ste već rešili problem. Ništa ne morate da pijete od suplemenata. Dakle,
tokom dana idete i izgovarate 4, 5, 6, 4, 5, 6, ali morate znati šta je to ako upotrebljavate samo 3 cifre. Znači hroničan umor i pospanost ili astenija, kako hoćete. Kako je najlakše da radite, pa da taj brojčani niz držite u belo-srebrnoj boji u vašem telu, jer sve što je unutar vašeg tela ne trpi toliko veliki pritisak kolektivne svesti. I zato možete da uradite fantastične stvari sa svojim telom, sa sobom, ali pod uslovom ovim kojim sam vam rekla da posmatrate brojčane nizove unutar tela. Brže ćete dobiti rezultate. Ako to ne možete, gledajte ispred sebe i to je u redu. Dakle, upotrebljavajte ovaj brojčani niz i prenesite drugima, molim vas, ko ima isti problem. Dakle, kreće nam obuka Duša, vodi, uspeh prati, traje 5 meseci ova obuka, tu radim svaki dan sa vama. Uplate primamo do kraja nedelje i krećemo u nedelju 17. marta 2024. sa ovom fantastičnom obukom i tu će biti uvodni deo. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa i prijave su na +3816072522929. Dakle, molim vas, razlikujte obuke kada dobijate snimljene seminare i obuke kada radimo konkretno sve seminare i praksu uživo. Uglavnom, većina materijala ide uživo. Razlikujte to, to je nebo i zemlja. Jer najlakše je snimiti materijal i prodavati ga, to je najlakše. Ali raditi stalno sa novom grupom, svaki dan, to zahteva silno vreme za pripremu. Znači i ove obuke ne mogu biti jeftine i ne mogu biti ni 100 ni 200 eura, jer su i treneri uključeni i ja radimo svaki dan sa vama. Obuka broj 2, na jednoj platformi Uspeh 100% imate 10 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu, 30 dana jutarnje prakse za početak srećnog dana. Link je ovde, imate ga ispod ovog klipa. Kod hroničnog umora naše telo nam šalje signale koje ne smemo ignorisati, jer svako od nas zaslužuje život pun energije i radosti. Ukoliko osjećate simptome hroničnog umora, koristite brojčane nizove i tehnologije doktora Grabovoja. Istražite mogućnosti koje vam stoje na raspolaganju i budite nežni prema sebi. Pored redovnog upravljanja, male promene u rutini, bolji san, izbalansirana ishrana i redovno vežbanje mogu napraviti veliku razliku. Zapamtite, niste sami na ovom putu. Postoje zajednice i resursi koji mogu pružiti podršku i razumevanje. Sada otvaramo novu grupu koja će biti praksa i podrška. I tu se dele iskustva. Zajedno možemo da unapredimo svest i da pomognemo jedni drugima i da pronađemo put do boljeg zdravlja i većeg zadovoljstva u životu. Ako vam je ovaj video bio koristan, podelite ga sa onima za koje mislite da bi mogao pomoći. Ne zaboravite da lajkujete, pretplatite se na naš kanal za više sadržaja i naravno u komentarima ispod podelite vaše iskustva i savete za borbu protiv hroničnog umora. Čuvajte sebe i svoje zdravlje, budite večni, budite srećni, kliknite na zvonce, koristite brojčani niz za sve je moguće, 519 7148, ovde da je razmak, posle 519 vidite sebe da ste svoj cilj ili svoje ciljeve već ostvarili i u to unesite radost, emociju radosti. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 60 725 2929 i da vas podsjetim, znači ovo je ta praksa na koju se možete prijaviti i kreće 1. aprila 2024. a obuka o duši gde ima 29 seminara, prakse 5 meseci, rad sa individualnim trenerima 1 na 1, rad sa mnom punih 5 meseci svaki dan. Dakle, ovo je obuka koja se sigurno neće više ponavljati u ovom smislu. Kasnije će ta obuka postojati, ali bez rada sa trenerima i bez mog ličnog vođstva. Kada ja radim sa vama, vi možete svaki dan da me pitate šta god hoćete i ja odgovaram odmah.
gde ste se god zaglavili, gde god se osjećate negde da ne možete, jednostavno stojite u mestu, imate blokade, obratite mi se, tu sam da zajedno rešavamo jedan ili više problema. Dakle, sa ovom obukom krećem 17. marta 2024. sad u nedelju, prijavite se i želim vam svu sreću ovog sveta, budite večni i budite srećni.